Znači, kako ti se čini naš predstavnik na pesmi za Vrvić? Čini mi se neispavano, kao što sam kaže, ali potpuno ga razumem jer sam i sam tamo. A da li ti se dopada pesma? Šalu na stranu, mislim da je talentovan, da je višestruko talentovan i dopada mi se to što je, što meša žanrove, što jeste negde, što je progresivan i što je iskren u tome što radi. Mislim da je to ono što smo prepoznali kada je njegov nastup i njegov kvalitet u pitanju. Da li vi pratite Euroviziju i uopšte generalno, da li ste gledali možda prošle godine naše kontrakte i kako vam se uopšte dopada uopšte taj koncert? Pa ne mogu da kažem za sebe da sam veliki fan Eurovizije, ali pratim kada se dešava to finale, ako imam vremena, odgledam. Tako da, pratio sam kontraktu i evo, pa pratit ću ove godine. Kako proces snimanja nastupa Južnog vetra? Pa neki bub, čelo. Kako proces snimanja za nastavak Južnog vetra? Pripreme za nastavak? Pa evo, započinjemo ih. Baš danas treba da se vidim sa Milošem Avramovićem. Pričamo tako, za sada formiramo otprilike oko čega bi trebalo da bude taj početak trećeg čina, jer kao što svaka saga i svaka priča ima tri čina i ima tu strukturu, tako i mi mislimo da ova naša saga treba da ima taj treći čin, tu završimo. A bili su na kraju ostao misteriozan i svi nagađaju šta se dešava, da li Crveni preživao, da li nije. Šta se dešava? Da li ćemo ga vidjeti u nastavku? A kako ste vi unutar ekipe reagovali na komentare da je možda kraj mogao da bude malo bolji, da ne bude toliko misterije, da ne bude toliko pitanja, a eto ipak je kraj bio. Pa uvek može bolje. Ali mi smo stvarno dali sve od sebe u ovoj seriji, u ovom projektu. Tako da ja mogu da kažem da u tom trenutku nije moglo bolje. Možda će sad za ovaj treći deo moći bolje, ali mi dajemo sve od sebe. Mislim da se to negde na ekranu i vidi. Da se ne štedimo ni psihički, ni fizički, ni materijalno i da smo se u potpunosti investirali svu našu životnu energiju. Miloši, koja ti je neostvarena adrenalinska avantura na filmu ti, da kažem, isti scener? Adrenalinska avantura? Ne znam, ne posmatram sebe kao adrenalinskog avanturistu, ali mislim imam dosta adrenalina u svom životu, mislim. Ne samo što nastupam na sceni, što i snimam film i što me na svaki 7 dana provlači kroz neku izmišljenu aferu i što kurs evra skače, mislim, dovoljno adrenalina imam u životu, ali mislim da gluma mi daje mogućnost da prolazim kroz različite stvari u životu i da probam nove stvari, tako da nekako već samim tim što sam odabrao taj posao, možda ste u pravu, možda i jesam adrenalinski orijentisan zavisnik, ali vidjet ćemo šta će gluma da mi donese, mislim da je dovoljno da kroz svoj posao. A šta je to, da kažem, najzanimljiviji iskustvo? Pa to što si, svaki put si nešto novo. Svaki put nešto novo, probam se, evo, ovaj put sam imao priliku da probam bestežinsko stanje u avionu koji pada, u filmu Izazov sam imao prilike da se upoznam ne samo sa hirurgijom, nego i kosmonautikom, pošto idem hirurga koji treba da leti u svemir. Mislim da je to što svaki put nešto novo, najveće vrednosti, da je upravo to daje neku svježinu. Miloše, kako ćeš obeležiti 1. maj i da li sadaš za sebe da ste rodopore? Pa, moguće da jesam rodoponik, ali zaista volim to što radim. Pa nisam ni siguran šta to tačno znači. Verovatno je to neka vrsta poremećaja, rodoporizam. Nisam siguran da bi mogao kažem sebe da sam poremećen, ali nije isključeno. Imaš li neki rezervu? Pa ne. Rekao si malo pre da si neispavan. Koliko sati u proseku spavaš? Pa kako spavaš, ali 6 do 7. Pitao bih te još nešto u vezi sa Južnim vetrom. Šta misliš, zašto reditelj odlučio da prevariš ovu izabranicu? To je nešto što niko od definitivnog gledalaca nije očekivao da će se desiti. Šta misliš generalno prevari u prijatnom životu?
bi se nadovezao? Ja ću, vi se nadovežite, ja ću da se ograničim. Pa mislim da je to, da je to prvo to što ne očekivamo, očekujte neočekivano. Mi generalno gradimo priču na tome da to bude neočekivano. Druga stvar, to jeste negde iz tog nekog cijelog odnosa, iz svog tog haosa kroz koji su prošli, njegovo shvatanje toga, znači Maraševo shvatanje života je uvek liči kao da je logično, u stvari uvek pogrešno. I njegove odluke da svaki, da mora da uvek ode dalje i dublje, beskrupuloznije taj kriminal da bi se održao u životu, njega i čine tragičnim junakom. On je bio jedan mladi, talentovani momak koji je možda mogao da uspe nečem drugom, ali flertovao se kriminalom i došao do toga. Dakle, on je samo destruktivan junak. I mi ćemo i njega da dovedemo dotle da on pravi neracionalne poteze, što ga nekad spasi, a nekad ga gura sve bliže kod njegovom konačnom tačku. Mogla bih te pitala za želje. Rekao si da nemaš neko koju nisi ostvario, ali sigurno neko je normalno da svi imamo neke želje, da uvek kada ostvarimo jednu, može se neko nadoveže ta neka druga. Možete da malo identišete, šta bi to želje bilo? Pa, Svetski dan je želje, mi obrađujemo tu temu. Tako je. Znači, danas je želje. Da, pa te zbog toga pitam, ništa konkretno sad kao... Verovatno su mi tu ti svetski dani. Pa, dobro. Šta to znači? Ali danas baš jako ružemo. Pa nemam neostvarenu želju, imam želju da odem u Japan, da vidim Japan. Evo, ako nešto moram da konkretizujem. Imam mnogo želja, ali nemam jednu sad onako.